ono što se ovih dana radi u Pirotu, i sami ste svedoci da je to početak predizborne kampanje, ubrzano se asfaltiraju neke ulice, ubrzano se završavaju neki radovi, bazen kasni već 4 godine, ali po našim saznanjima postoji ozbiljan problem sa bazenom, jer izolacija koja je urađena nije na pravi način urađena, pa postoji indicija da na 70-ak mesta bazen pusta. Šta ćemo oko toga, ko će da plati sanaciju, znači neodgovorno trošenje opet novca građana Pirota. Šta ćemo sa direkcijom za izgradnju koja po 2 puta plaća isti projekat? Evo, pozivam i nadležne državne organe da ispitaju sledeći moj navod. Osvetljenje ulice Danila Kiš od gimnazije prema školi 8. septembar je plaćeno 2 puta. Zašto 2 puta platiti isti projekat za osvetljenje? Ko će da opet kaže, ja opet nisam odgovoran, ja tamo za moju odgovornost nosim odgovornost u Beloj Palanci, u sudu. Šta ćemo sa tim? Postoji jedan nezavisni novinar u Pirotu koji svakog dana kada čitate vesti sa portala izgleda kao da živimo u Švajcarsku. A slučajno, evo sad, mi moramo da budemo ovako oprezni, da ne kritikujemo mnogo lokalnu vlast, jer možda se neće dopasti čoveku, pa da snosimo opet posljedice neke zbog toga. Ne smemo ništa da kažemo o radničkom. Ako kažemo nešto, opet mi samo kritikujemo. Mi samo pitamo, zašto se 2 puta plaća isti projekat? Zašto se sad, zadnje 4 godine, ja nisam primetio da je neka ulica bila asfaltirana, sad se ubrzano asfaltira. Opet je predizborna kampanja, opet je šoder kampanja, takozvana. Da će opet Piroćanci da nasednu na takvu glupost? Budžet opštine Pirot je 15 miliona evra godišnje. Za zadnjih 12 godina to je 180 miliona evra. Pa gde se troši taj novac? Gde ljudi koji prave kuće, zgrade, stanove, uplaćuju novac direkciji za izgradnju grada, odnosno ranije fondu za gradsko građevinsko zemljište, basnoslovne iznose, pa jel treba asfalt? Naravno da treba. Pa to oni plaćaju, ne plaća Vladan Vasić iz džepa, ili Bane Kostić, direktor direkcije. Napravili su problem na drugom ringu, zadnje kuće u naselju Tigrovo naselje, nemaju prostor da uđu ljudi u garažu. Ali samo Bane Kostić ima prostor da uđu u garažu. Je li to zloupotreba službenog položaja ili nešto drugo? Samo postavljamo pitanje. Da ne bi ušao i dalje u polemiku, a da nemam sagovornika, ja želim odgovor na ta pitanja.